Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video gdje opet pravimo pare. Doduše nisam napravio pare, ne znam koliko videa je prošlo, ali danas ćemo pokušati da uradimo to. Ja neću mnogo da vas zadržavam, znate već koliko ste novi, like, subscribe, sve te priče i u opis ovog klipa imate promo kod REMA koji možete da iskoristite da dobijete 70 centi i 10% depozit bonusa. Svi koji to urade puno mi znači da mogu da nastavim ovo što radim, jel te? Uskoro novi klipovi, zanimljiviji, ne kockanje, nego ono što je vama bitnije, ali naravno moramo i malo da vidimo kako šta ima. Imamo $870 na akauntu i izašao je novi event koji se zove Golden, tako da se nadam da ćemo mi da dobijemo nešto zlatno, da vidimo da li zlato sija lepo na Hellcase-u. Možemo odmah da krenemo bez gubljenja vremena, znate već kako ide. Otvorit ćemo možda ovu kutiju, jel te? $26 je, nije preskupa, može da se dobije dobar nožić, jeste minimalna šansa, ali ima tu neki skinova koji mogu da se dobiju. Tako da, možda bi mogli da otvaramo po tri kutije i onda da prodajemo sve, možda je to malo zanimljivije, znate, tako da ajde da otvorimo tri kutije. Hajde, hajde, daj nešto. Daj nešto. Jedna, opa, headshot. Jo, vidi treća je prošla protiv, ja nisam ni video treću. E, ovo je malo čudno kad se ovra. $170! Factory New Ocean Drive, bre, brato. Propice. To odmah ide na sell, braćo. Znači, odmah ide na sell i već smo u plusu 100 i nešto dolara. Tako da... uglavnom, kada budem u plusu iz prve kutije, mislim iz ovih prvih par kutija, onda posle sve bude minus, ali nećemo da ostavljamo, otvorit ćemo još 9 puta, znači 30 kutije ukupno, da vidimo šta možemo da dobijemo. Idemo dalje, idemo dalje. Jao, koliko je bilo blizu do fade-a, opet... fade, fade, fade! Brate, koliko je blizu do fade-a, ovo je neverovatno! Ovo je veliki los. Eto, krenulo je $40, a plaćamo $78 da otvorimo ovaj kutij, ali nema veze, idemo dalje, prodajemo to. Ostalo vam je ovo i još 6 puta, opet smo prošli pored fade-a, Neon Noir, Starlight, ništa specijalno ovde, ništa specijalno, ovi su Battle Scar, tako da možda i gore, da, i gore nego prošla kutija, eto o čemu vam pričam, ali imamo pozitivno razmišljanje da može da bude bolje. Imamo pozitivno razmišljanje da može da bude bolje, ali iz ove kutije neće biti bolje, jer ovdje smo u minusu. Nije toliko veliki minus, ali i dalje minus, tako da samo jednom smo profitirali za sada. Da vidimo dalje, ovo je peti put, ja mislim, otvoreno. Da vidimo Orion, on je okej, on može da bude skup, on može da bude skup ako je neki dobar ver. 61, tačno na nuli. Tačno na nuli sa ovom kutijom, ali imamo još 5 puta. Imamo još 5 puta da vidimo. Vrm, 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 kako se vrti ovo od po 3, brate. Bili smo blizu i noža da dobijemo, sad ništa nije bilo blizu. Frontside, misti 2 put i Emperor, koliko to košta, ne razumem se previše. Okej, profit, ovo je za sada vrhunski. Ovo je za sada vrhunski, ako mene pitate. Ostalo vam je još 4 puta, ja mislim, da otvorimo. Tako da idemo brzo da rešimo to, da vidimo možemo li nešto da dobijemo. Za sada... uf, Wildfire je prošao, Starlight Protector, ne sviđa mi se, Commemoration. Nije dobro, uf, ovo je baš veliki, baš veliki los. Da vidimo, idemo dalje, idemo dalje, ne predajemo se. Ima šanse da se dobije opet nešto dobro. Headshot, Lit. Ovo može da bude okej, ako je headshot neki do... eto koliko se razumem šta može da bude okej. Ovo okej, barem nije $21, ali nije okej, brad. Idemo ovo i još jednom mislim da možemo da otvorimo... uuu, opet headshot, traitor. Tako da, uff, ovo je katastrofa, brać, katastrofa. Otvorit ćemo još 2 puta. I s ta 2 puta šta se sve dobije, ići će na upgrade. Pa ćemo možda pokušati na upgrade da dobijemo nešto što valja. Ali
Da vidimo, Blueprint, Starlight Protector, dva puta Starlight Protector, ovo ne izgleda dobro. 20 dolara, braćo moja, uopšte nije dobro. Uopšte. Ali, rekao sam da ću da prodam to. Nema vez, prodat ću ovo, pa ćemo, znači, rekao sam da će da bude na upgrade. Tako da ovde, ako bude isto nešto katastrofica, Neonoir, Frontside Missile, Neonoir Battle Scar, tako da nije savršeno, da, 37 dolara, nije savršeno, pokušat ćemo na upgrade da podignemo to na nešto bolje, tipa evo na ovaj Traitor, da vidimo da li možemo 47%, op, možemo, dobro. Dobro, ovo je super, na 70 dolara smo. Da li možemo da dignemo na još? Tipa, na neki nožić? 37% na levo, ajde! Ne znam šta sam očekivao, iskreno. Slagao bih kad bih rekao da sam imao nešto, neki plan, ali ne znam šta sam očekivao da će da se desi. Na kraju se desilo to da... smo, nije u veliki minus, s obzirom da smo otvorili koliko 30 kutija, moglo je da bude i plus čak da sam prodavao, ne plus, slažem, nije plus, ali da kažemo neki los od 150 dolara u 30 kutija, tako da ova kutija barem od ovoga što smo otvarali nije baš najbolja za otvaranje. Otvarat ćemo u nekom sledećem videu neku možda jeftiniju, da vidimo iz jeftinijih kutija šta ćemo da dobijemo, možda po 10, da otvorimo 100. Ko zna, dobra ideja ako mene pitate, vi kao što znate nastavite li gledate ove klipove jer puno mi znači, subscribeujte se, lajkujte sve što treba, sve što može jer ovi klipovi nisu monetizovani zato što sam plaćen da radim ovo, tako da uživajte u ostatku večeri, nadam se da vam se svidio ovaj klip. Nije bilo toliko zanimljivo, najviše je ono bilo najzanimljivije na početku kad sam otvorio prvu kutiju, posle toga nije baš toliko, ali nema veze, idemo dalje, radimo, grindamo, pa će da bude bolje, nadamo se. Vidimo se u sledećem videu, ćao!